bre, svi. Ovo nam zatvorio vrate, Mile, stani, interveniš i tamo. Daj samo da ovo. Da. Znači ja sad ga opet, evo ga, to je to. Može malo ovdje. Danas počinje u Beogradu da funkcioniše novi sistem u prevozu. Ono što očekujemo od njega jeste da vremenom dovede do bolje kvaliteta gradskog prevoza u Beogradu. Ono što je sigurno, Beograđani će vrlo brzo biti u mogućnosti da osim kroz ove aparate uvek dobiju informaciju na kojoj su stanici i gde se nalaze, dobiju mogućnost da čekaju vozila gradskog saobraćaja, dobiju informaciju koliko minuta treba da čekaju na sledeći autobus ili sledeći tramvaj, uz displeje koji će stajati na autobuskim stanicama ili tako što će poslati SMS poruku na određeni broj pa će dobiti povratnu informaciju nazad. Svi naravno znamo koliko je to važan podatak kada stojimo na stanici, posebno kad je -5 ili -10, da li će nam autobus stići za 3 ili za 8 do 10 minuta. Osim ovoga, mi u gradu ćemo znati tačan broj putnika u svakom autobusu i zaista ćemo moći da pojačamo one linije za koje zaključimo da je neophodno, a moći ćemo da kontrolišemo da li su svi autobusi na svojim trasama. Kao što znate, mi se poslednjih 2 godine oko toga dosta borimo da sprečimo eventualne malverzacije i želje možda nekih da autobus koji je predviđeno da ide u stvari ne ide i da se na taj način uzmu neke pare nezasluženo da se zaradi. Znam da postoji skepsa da će sistem da profunkcioniše, verujem da ćemo posle preležanih dečjih bolesti biti uspešni u tome. Zaista nema razloga da građani Londona ili Pariza, nekog velikog grada, mogu da imaju ovakav sistem, a da mi Beograđani ne možemo. Ja verujem da smo mi bar jednaki njima, a u nekim stvarima i bolji, i verujem da će ovaj naš sistem biti zaista takav kakav svi priželjkujemo. Biće potrebno u prvih nekoliko dana se malo naviknemo. Kada tome uspemo, siguran sam da ćemo svi zajedno uživati u prednostima ovog sistema koji danas počinje da funkcioniše. Izvolite ako imate neko pitanje. Znate šta je najteže? Najteže se naviknemo na to da sada kad ulazimo treba da nađemo karticu, da je prislonimo. Sigurno će biti naših sugrađana koji se tu neće snaći, pa će onda ovi koji stoje za njih malo da gunđaju. Zato je omogućeno da se ova karta, mi smo nekad zvali to otkuca dok su oni bili automati, sad validira, to je ta nova tehnologija, novi rečnik koji dolazi. Da malo imamo strpljenja da se naviknemo na to, da jednostavno je to nešto što je normalno, što je logično, što nije ništa posebno, ali što će zaista nam omogućiti da dobijemo bolji prevoz. Mi već danas znamo da će nam prihod u ovom mesecu biti veći nego što je bio pre, to će omogućiti pre svega gradskom saobraćajnom preduzeću da izdrži i da može da funkcioniše na način kako je funkcionisao do sada. Ne znamo tačne podatke, imamo neke procene, bilo bi sjajno ako je taj prihod drastično poraste, to bi značilo da jednog dana onda možemo da razmišljamo o smanjenju cena u gradskom prevozu. Grad nema nameru da smanjuje svoje subvencije zbog ovog sistema, ukoliko ovaj sistem zaista donese takve finansijske koristi kako je donao u nekim drugim gradovima Evrope, mi onda jednog trenutka možemo da razmišljamo čak i o tome da se cena prevoza u Beogradu smanji. Postoji bojazan jednog dela naših sugrađana da zbog toga što kad prinesete ovu karticu aparatu će neko posle znati gde ste vi i kad ste ušli. Taj strah je naravno potpuno neopravdan jer ovaj sistem postoji svuda, ali smo se sa gospodinom Šabićem dogovorili da izdati i jedno svoje saopštenje da u sledećih 2 do 3 dana te podatke ne obrađujemo. Znaš šta je to? Kakva je evolucija? Ima jedan sad. Nema grenja, on je bez grenja, pošto je bio za Afriku. Pazi, imali smo ono... Daju koliko još japanskih autobusa radi. Čekaj, kako si? Koliko? Posle 10 godina. Ne, ovo je velika stvar. Da, dok se urade ove petlje još. Prošao si kroz mnogo toplih zečeva, ali se vidi.